imam radičke. Ima jedan rođak iz Splita, on me zove Stipe, ali on je budala. Ljudi moji, vjerovali vi ili ne, jebaju me krtec. Stjepane, Stjepane, joj, Stjepane. Šta je? Sad ću ja vas potopiti. Nema vam noje da vas šajkom propala. Ultrazvuk stari. Kupi ultrazvuk. Zašto ne bi kupio elektrošok? Pa danas sam hodam s nosima, svaka bonke. Sretan rođendan. 300 krteca me opkolilo. Na čelu z najdebljom. To mi je valjda matica. Hoće se rešiti krtica, pa trebaš onda oditi v grad, ne? U trgovinu Otrov D.O.O. Dobar dan. Ujebak. A piljule? Ne koristim ih. Najrađe bi te tak šupikla, bi ti žuto zmuhava zišlo. Moje dvorište je najveće dvorište v občini Žbuk. Na dvorištu sam si napravil svoj nogometni teren. Kaj mi se tako ne priduša?